El Medi. Dobro veče. Dobro večer. Pa duša moja, ja sam tebi danas poslala poruku. Jesi li ti vidio moju? Ja sam vidio video. Jesam ja vidio video. Moja poruka, jesi li je čuo u onom videu? Jesam. Koga mi jesam, ej. Slušaj me. Ja sam tebe malo prije zvala da ti vidiš kakva sam ja domaćica. Ja sam kuhala takvu večeru rebra u sosu, pa neko povrće. Pa znaš kako bi ja tebe, dragi El Medine, gledala i te tvoje gospođe. Nama bi bilo super. A, ne pitao se šta bi sa mnom bilo. Po što ima biti s tobom? Ti bi tebe tako njegovale, mi bi tebe čuvale. Ja bi tebe, znaš kakav bi ti meni bio, ko Alain Delon, a njih dvije bi bile mis tog sela gdje vi živite. Misice, a ja bih bila, slušaj me da ti kažem, ovako bi to izgledalo, da ti objasnim. Prvo, cijelo selo bi vi šišali, tvoje gospođe bi meni bile glavne da pomažu mi jer imale bi puno posla. Svi bi dolazili kod nas, pošto si ti sada popularan, oni bi svi dolazili kod nas, razumiješ da prave frizure, mi bi tu zarađivali. Ja bi tebe, Ljubave, ošišala, znaš kakav bi frizimo, tu bi ti bradu malo sredila, Hollywood smile bi ti zadala, kontaš, a sve to kad bi uradila, vjerujem, čula sam da imaš sultana. To kad sam čula, ja sam rekla, može sve da gori, odo kod sultana. Eto, bil ti mene je bogat zatreću ženu. Jo, ja bi imala drugarce, hajme uzmi, molim te. Uš iskreno. Sačekaj, molim te. Samo da se sklonim da me fino vidiš. Da vidiš jel ti se sviđam prirodno. Izvoli. Ne bi te boga mi zatreću ženu, izvini. Što, lutko? Ja sam sam sebi rekao da neću treću, samo dvije. Pa ne znaš što propuštaš, zlato moje. Jo, ja sam čula da ti, dragi, imaš sultana. Ja tu život vidla nisam. Ja dvala na sve prisla samo da ga vidim. Ajde, Bona, vidit ćeš, ima vremena u nekog drugog. Što se postidio se, El Medine? Nisam, ja se ne stidim, Boga mi. Samo što sam ja sebi tako rekao, ja neću treću, ne treba mi. Bogat, jel tebi, sad, ovako, jel ti masiraju ovako pola, nema, sad jel ti masiraju ovako noge? Sve, Aran. I to? Sve isto tako. De, molim te, isto, samo. Što ti svom radiš, isto i one radi. El Medine, molim te, popričaj ti s curama, objasni curama. Ja ću im praviti nokte, pedikir, frizure, šminkat ću ih profesionalno, družićemo se, ićemo u shopping. Ti ćeš vazda biti namiren, znači ništa ti falt neće, čak ćeš imati i previše. Popričaj sa njima, ja sam tu, vidi. Sa njima video što si uradila, baš. Jel ti se dopao? Majke, ljubav, ono ti je bilo od srca. Meni se dopao video, tebi hvala puno, ali izvini, meni treća ne treba. Ama, vidjet ćeš da će ti trebati. Nemoj da odustaješ, pa nisi još jahu ovo konja. Oj, Bože. Što si se zlato postidio? Mislim, ti se meni dopadaš. Ti si jedini muškarac koji si imao muda da pokažeš dvije žene. U suštini ovdje mnogi imaju, ali ih kriju. A i onda dobiju po visok šećer, pa pritisak, znaš, kaže žena, mogu biti nešto da te joka, prepadnu se, ti fino doveo, kaže, evo manje žene. Šta je tu problem? Jo, i ja bi, dragi, El Medine, vola da imam, da dovedem ovdje još makar dvije čovjeku. Pa da mi jedna počisti pokući, da jedna skuha fino. Da, Boga mi malo me razrahati, ovaj moj, samo jaše po mene, ne mogu više. Razumiješ? Da se razrahati. Jo, ajmo se svi zajedno, znači nas dvoje i vas troje petero. Jo, pet plata bi imali, pet plata. Jo, jebote, živi. Mi govori da sam nehljeb, ja na TikToku, ja ne radim. Šta ne radiš?